там вот так, блядь, у вас нет. Садино, Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Može jedno pitanje? Može. Kako ste zadovoljni našom gondolom, hotelom, stazama? Prezadovoljna, jednom rečju prezadovoljna. Hvala vam najljepše, uživajte. Molim, hvala. Ja također imam to što nije Napado je novih 30 centi. Šta ćeš? Neka pada. Može jedno pitanje, gospodine? Može, može. Kako ste zadovoljni stazama, gondolom, svim tim? Danas su staze super, odlično. Jedino da bi bilo malo stremnije, ali na to ne može da se utiče. imamo kornjarnik tamo za iskusnije. Kad bude prodadila četvrta sedešnica, kad bude bilo povezano, nema da se ide autobusom, kolima i to. Od 1. marta. Biće mnogo bolje. Od 1. marta. Od 1. marta počne. Da. Odlično. Ne, od 1. februara, izvim. Februara, da. Hvala vam. Evo čemu. Poziraš, da? Ono malo. Sad si tako kubav.
za lokalni ovaj internet, internet vesti, Knjaževac vesti. A, pa to nam reći. Da. Pogledamo. Koja adresa? Na Facebooku samo Knjaževac vesti. Knjaževac? Vesti. Dobro. Hvala. Thank you.